svi povezuju harmoniku i trubu s našom narodnom muzikom, ali ima i drugih instrumenta koji su još više deo naše tradicije, a na njih smo pomalo i zaboravili. Naša reporterka Milica Savić jutros je u društvu prvaka Vojvodine u sviranju na fruli njegovog tate koji proizvodi ovaj narodni duvački instrument, a pre svega kaval. Milice, kaži nam nešto više o ovom zanimljivom instrumentu. Dobro jutro, Marijana, još jednom i tebi i svim našim gledalcima. Evo, u ruci trenutno držim frulu s obzirom na to da će nam kasnije sagovornik biti upravo prvak Vojvodine u sviranju na fruli, ali i vice šampion isto u sviranju na fruli u Srbiji. Ali pre toga ćemo proveriti sa mojim prvim sagovornikom Hadži Nenadom Miletićem kako je to praviti duvačke instrumente i od čega se prave i koliko je vremena zapravo potrebno. Da, duvački instrumenti kaval, frula, gajde prave se od posebnih komada drveta koji se pažljivo biraju suše godinama da bi bio jedan kvalitetan i dobar instrument. Kaval se pravi od jasena, srpskog belog jasena. Frule inače pravimo od šljive, najčešće od šljive se pravi. Gajde isto tako može od šljive, može od jasena. Jako kvalitetnom koma drveta mora da biti. Kažite mi, koji vam je od ovih svih instrumenta nekako najdraži kada dođe taj moment da se napravi? Pa iskreno da vam kažem, draga mi je i frula, a drag mi je i kaval. Kaval sam prvi osvojio da pravim. Kada je sin počeo da uči kaval da svire i krenu u muzičku školu, ja kao dugogodišnji stolar koji već 30 godina radim svoj zanat, kada smo kupili prvi kaval, nešto nisam bio oduševljen sa kvalitetom drveta, zato što je to tradicionalni instrument i pravio se, da kažem, od jedne grane koja je jedina mogla da se probuši. Ja sam uspeo da probušim ovakav komad, zdrav komad drveta, imao sam muke, morao sam čak da idem i do Amerike da kupim burgiju za bušenje puščanih cevi, pravio mašinu sam za duboko bušenje, tako da sam sad uspeo i savladao sam tu kompletnu tehniku i tako da sada mogu da kažem da pravimo vrhunske kavale, s tim što nisam samo ja ovde i sin koji mi pomaže u ovome. Znači imam, da kažem, jedan stručni tim koji je iza mene, to je profesor dr. Miloš Nikolić, svirač kavala i profesor kavala u muzičkoj školi Mokranjac. Tu je i profesorka dr. Mirjana Zakić, etnomuzikolog i predsednik etnomuzikološkog društva, tako da imam dobru podršku sa svih strana. Tako da smo stvarno uspeli da napravimo jedan vrhunski instrument koji se, da kažem, svira širom sveta. Od Perua, Amerike, Kanade, Australije, Francuske, Grčke, svuda ih imamo. U redu, hvala vam, Nenade. E sad ovako, naš sledeći sagovornik je Aleksa. Aleksa je osvojio prvo mesto u Vojvodini u sviranju na fruli. Aleksa, kaže nam kako je to biti prvak Vojvodine i vice šampion Srbije? Pa osjećaj je neverovatan, iskreno, i čast mi je da mogu da budem među najboljim frulašima u Srbiji. I evo, za kraj, ja sam zamolila Aleksu da nam je odsvira melodiju kojom je osvojio prvo mesto u Vojvodini, a to je melodija Banatski vez, jel tako? Evo, ovo je od mene za sada toliko, a kao što ste čuli, Aleksa je imao i svog učitelja, a tata se potrudio da sin svakako ima najbolji instrument sa kojim svakako može da postigne sve ove uspehe. Prema mom, da kažem, skromnom mišljenju, sasvim zasluženo prvo mesto. Hvala vam.